Ajmo. Dobar dan, čao svima. Dobar dan. Evo, ispunjavamo vam želje. Danas idemo u čuvenu streljanu, to što ste vi tražili, najviše lajkovali na našem YouTube kanalu. A mi samo pucamo. A mi samo pucamo. Dakle, evo, izlazimo iz grade i tako smo mislili da napravimo uvod u ovaj novi klip. Generalno smo krenuli do te čuvene streljane, da napravimo neku foru, da napravimo malo, da pucamo, da vidimo kako ćemo se snaći. Doduše, ja sam bio u vojsci, ja generalno, što se tiče oružja, nemam nikakav problem. Naziš, bio sam 100 puta. Pa da, što se tiče pucanja... Ovo je u stvari Luna ide u streljanu, ne Marko. Da. Još što poenta Marko. Učimo Lunu da puca, kad je već mogla da snimi pesmu, puca, da vidimo kako to Luna puca. Smučili su mi sopstvenu pesmu. Ma nemoj da im ja tamo malo ovo ono. Vidi ovaj lepi auto. Čiji je ovo auto? Moj. A ne idemo njim. Idemo sa belom ambom. Tako da pratite u nastavku klipa, bit će vrlo interesantno. Doviđenja, prijatno, vidimo se brzo. Kako se osjećaš, čula si te pucnjeve i to? Iskreno, ne volim pištolje, imam malo strah od toga, ali uglavnom sve svoje strahove koje sam imala sam prebrodila s Markom. Sjećate se svih onih kvadova i ronjenja i tako tih stvari. Evo sad prvi put idem da pucam, ali ako se budem ukušala jako, ja ću prestati da pucam. Iz kog oružja ćeš da pucaš ti danas? Zove se Glock. Glock? Ko proizvodi taj pištolj? Kako sam ja čula, Austrija. Austrija, bravo. A ovo je jedno pitanje. Ti me došli da podučaš ovdje pištoljima, ali da je Pa ne znam ni ja, čekaj, ja sam mislio da je Glock američki, ali čuti dobro je. Nego pitam te jednu stvar, koliko je kalibra taj pištolj? 9. 9 kalibra! 9! Jao! Pa to je u principu pištolj sa najmanjim trzajem i tu ćemo da damo... To je u principu pištolj za mene. To ćemo, da, za tebe, damski. Damski od pola metra. Da. Dakle, ja ću pucam iz pištolja CZ999, koji je onako kao cigla, dobar za zakucavanje eksera, što kaže naš učitelj ovdje, koga sad nećete moći da vidite, nažalost, on će ostati anoniman, ali jako fin i pristojan u ovoj streljani. Tako da, ja pucam iz klasičnog tog, da kažem, balkanskog ratnika pištolja, zvanog CZ999, tako da vidjet ćete, bit će jako zanimljivo, pa dođite i vi posjetite ovako neko mjesto. To je to. Dakle ovako, vratili smo se, evo došli smo gdje treba. Dakle, prvo pravilo u streljani je da cev držite striktno ka meti, uvijek u slog, nikako da sad pištolj ide ovako, negdje tamo. Molite? Ne moraš sad, još uvijek nismo počeli da pucamo. Dakle ovako, uvijek cev tu i uvijek kad ne pucaš, uvijek ti je prst van obaraca. Kako držiš pištolj? Uvijek ti je tamo, uhvatiš ga, vidiš, držiš ovako. Kako da ću da pucam na staviti? I onda staviš, da ću da pucaš nekad ti je na meni. Ajde, da vidimo ga. Ne. Prvo uhvatiš ovom ruku i nikad ovako nema da reći. Uvijek ti je cev tamo. Prvo uhvatiš ovom ruku. Ovdje ti je, ova ruka ti je samo pomoć. Da čvrsto držiš. Ispraviš, čvrsto držiš, da vidi kako stavim. Super, slušaj me sad pažljivo i gledaj i da ne bih napravila problem. Šta, kakav problem? Šta me plašiš tada? Vidi me, ma nema problema. Ne volim ove stvari. Koji? Pazi, gledaj. Znači, pazi ovo. Vidiš ti ovo? Znači, ovo je laka blago savijen. Baš ovako da se setim. Ne ovako, nego ovako, vidiš. Razumeš? Ti gledaj, ono što ti on pričao, to ti je ovo i ovo. Znači, gađaš ove dve tačke da ti se podudere i onda pogodiš metu tačno u glavu. Samo ti čvrsto drži i gledaj ovo što je ovo. Ajde vidi kako ćeš da držiš. Tek kad pucaš, stavljaš sredinu. Dobro skapirala. To si da vidi. Jedan ću da pucam. Prvo ću ja da pucam da ona vidi, pa ona nek puca. Finito prosto ko pasu. Ajde da vidimo šta sam pogodio. Evo viš.
Fino sam ga izgađao. Oko, nema razloga da se plaši. Ovo je nenormalno. Više ti koliko. Na 5 metra da vidimo prvi metak tvoj, da vidimo kako će tvoj. Kako držiš? Držiš ovom rukom, ovo smo rekli prst. Nađi slovo Š, da vidiš da spojiš ovo i ovo. Ajmo. Pičku materinu, ti tvoji pištolji, bre! Budalo jedna, neću, beži, ne mogu, nisam ja za... Ja se plašim ovih stvari, on to zna, nije smiješno. Čekaj, samo da vidimo šta si pogodila. Znači, nije mi dobro, ja ne volim ovo stvari. Pogodila si, ej! Desetka čista! Gledaj! Prvi pucanj, evo, gledaj! Evo! To je to, završila sam. Gledaj! To, svakako. Ništa strašno. Beži. Ako ti je frka, nema... Frka mi je, majke mi. Slušaj, sljedeći put ćemo doći onako malo pripremljeni. Nema sljedećeg puta. Daj da vidimo šta smo postigli. Pa dobar sam. Tvoj pogodak je najbolji, ovo je Najbolji, ja sam bolje od tebe, čovjek. Eto vidiš, moram da ti pobedim ovaj skor, stvarno si bila precizna. Ovo stvarno nema smisla, ti prvi put ovdje, ja pucam ovdje godinama. Gađam rupe. Najbolji strelac u vojsci sam bio 2003. godine. Pa ti, mislim, nema smisla, stvarno, ovo nema smisla. Znači sad su ove proradili kompleks. A ja sam samo jedan metak, ne mogu kompleksi, ovi što hejteri pričaju da imam komplekse. Imaš. Stvarno su mi proradili kompleksi, nije u redu. Viš ti šta si pogodila, bre, čoveče? Sladak. Čekaj, vidiš, ovo je tvoj pogodak. Ovo. I ti se plašiš. Čega se plašiš, ti si prirodni talenat. Pokaži da vide ljudi. Jo, ne mogu da verujem. Ajde. Hajde, znaš šta sad ti moraš da misliš? Ovdje. Evo, oko odmah. Ajde. Šta će vidiš? U centru. I da! Imamo konačni ishod. Odličan! Bravo, maco. Odličan pet. Ovdje si kod ovo moja bila. I ovdje pogodio isto. Da, tu sam probušio. Dve. Eto, dragi naši gledalci, vidjeli ste ovaj deo. Vidjeli ste mene, jedan metak sam. Ali dobro. Nema veze, Bitno je da sam učestvovala u izazovu. Ne može da snima pesmu puca, a ne zna da puca. Evo sad zna da puca i tako da, evo, vidimo se malo kasnije, to je to. Ćao. Ćao. I tako, evo, završili smo sa pucanjem tim konačno. Luna je uspjela čitav jedan metak da ispuca. Ja joj čestitam na tome. Hvala ti puno, moram samo da kažem da je taj metak je bio toliko dobar da sam pogodila u pravu centar, ljudi, vidjeli ste na klipu. Vidjet ćete na klipu, da. Aplauz, majke mi. Znači, ja iz 20 puta nisam uspio. Znaš kako kažu u životu, jedan ali vredan. Tako je. Ja sam se iskreno jako uplašila, to ste mogli vidjeti na klipu, ne volim te stvari, ne volim oružje, plašim se toga kad gledam filmove, znam da kad mi puštate, pošto ja ne gledam baš te neke akcije, više gledam tu romantiku i to, kad mi puštate filmove da se pucaju, meni tad nije dobro, kamoli da ja držim pištolj da gađam u bilo šta. Tako da, nije baš bilo sve jedno, uplašila sam se, tresla sam se, žao mi što ne može se vidi moja faca, baš kad palim, znači ja mislim da mi se iskrivila faca ovako. Ja sam samo ostavila onaj... Meni je bilo turbo zabavno, ne znam vam. Eto, Marko voli to, njemu to dobro ide, uživa u tome, ali ja stvarno ne volim i nije ovo za mene. Ja sam ispoštovala izazov koji ste vi tražili i drago mi je da smo ispoštovali, tako da eto, lepo iskustvo svakako, ali not for me. Tako da, meni je bitno da je ona ispucala jedan ako možete sljedeći put neki izazov gdje će Marko da se snalazi, a ne ja. Znači nešto što ja već znam, nešto što meni ide, a Marku ne ide da ja njega malo naučim, podučim, kako li se to kaže. I da se on malo, on pomoći, a ne ja. I da se on stresira, a ne ja. Jer ja sam... Ne mogu više se stresiram, me glave boli, razumiješ, daj neku, daj nešto bre. Ali ovo je Luna, ovo je bila antistres terapija za ljude koji tako shvate to pucanje i to. Meni je ovo bilo antistres. Dobro, njemu je antistres, meni je stres. Meni taj sam zvuk, meni nije dobro, kad čujem puš. Pa nije, to je samo uplašena, nije to stres. Da, uplašim se, jednostavno se plašim, to je okej, mislim, devojka sam. Neću sigurno pucati pištoljem nikada više. Ali generalno ti se svidjelo. Nešto novo u tvom životu. Iskustvo. Tu smo, samo se odlepila kamera. Tu smo. Čekaj. Ti znaš da sam ja milion stvari kojih sam se plašila,
sa tobom to sve nekako prošla, i te kvadove, i ronjenje, sam toga toliko plašila, a uvijek sam nekako htjela, ajde probat ću, ajde zbog Marka, ajde hoću, svaki put mi se ono svidalo. Tako da generalno volim izazove, ali se plašim, tako da to je to, niš sledeće, eto, mi ćemo ispuniti još neke vaše želje koje vi budete tražili. Dakle da, ovo ste vi tražili u Streljani, Luna i ja kako pucamo, mi smo vam to pokazali, ukoliko želite da gledate i dalje ove klipove i dalje ovaj fazon, naravno, subscribeujte se. Subscribe. Da. Za nove ideje pišite nam i dalje, Marko ćete vidjeti koja ideja ima najviše lajkova, je li tako? Naravno, da. Dajte neke izazove, nešto što vi volite da vidite da Marko i ja radimo. Meni je bilo zanimljivo to da mene Marko uči da kuvam, i zato da ja nisam neka kuvarnica, niti sam domaćica, nisam dobro u kuhinji, umem te neke osnovne stvari, ali sad kao da napravim neki ručak, ozbiljno to ne umem. I žao mi zbog toga, sigurno ću vremena kao budem imala sutra i dete, ako Bog da, učiti da kuvam, ali sad ne znam. I Marko, bila je ta ideja da mene Marko nauči da kuvam, tako da je meni to zanimljivo, jer volim da budem gledana u kuhinji, zato da je meni hrana omiljena stvar na svijetu, tako da to bi bilo zanimljivo. I naravno sve što imate još neke bolje ideje, vi nam pišite, mi ćemo da gledamo, da vidimo šta je tu zanimljivo i ispunjavat ćemo vaše želje. Toliko, hvala ljudi, hvala vam puno, hvala vam što ste odgledali klip do kraja, hvala vam puno, vidimo se, čao.